E sad, gradimo zatvoreni bas. Tamo će biti potrebni ljudi. U svakom razgovoru i sa direktorom komunalca i vodovoda i toplane, o tome smo vi i ja razgovarali, svako od njih kaže da mu nedostaju radnici. Nadam se da će to biti nekakvog prostora. Ali konkretno recimo, kako će se uposliti ljudi koji će raditi u zatvorenom bazenu, u jednog i stadionu omladine, pominju se te agencije, kako mišljenje imate i o tome? Pa znate šta, bilo je i do sada određenih zakonskih propisa koji nisu išli na ruku lokalnim samoupravama. Mi svoje vremeno nismo imali imovinu, znači sve je bilo republičko. Sva imovina je bila u svojini Republike Srbije, pa smo nalazili rešenje u praksi. I sada, znači, mi moramo da nađemo neko pragmatično rešenje. Znači, ako nama ne dozvoljava zakon o maksimalnom broju da prijemo nove ljude, on dozvoljava ako imamo manje, a možemo do tog maksimalnog broja, morat ćemo da iznađemo rešenje. Znači, jedno od rešenja je da se određeni broj ljudi pošalje na obuku i da se angažuju agencije gde će ti ljudi zvanično da rade. Znači, mi već to imamo iskustva oko obezbedjenja, oko očišćenja i ako je to jedina mogućnost, mi ćemo tu mogućnost da iskoristimo. Znači, ako ne možemo da zaposlimo ljude, uposlićemo ih na taj način jer mi... Da, ali posleće neka radna mesta za kreativne poslove, za rukovođenje, za organizaciju? Morat ćemo da se snalazimo. Znači, sistematizacija za zatvorni bazen je urađena. Znači, ima tamo nekoliko radnih mesta koji nisu za preko agencije, ali ako nemamo drugi način i drugi modus, bolje da imamo te radnike i preko agencije nego da nemamo druge. Znači, ili ćemo da zaposlimo postojeće radnike pa će oni tamo da rade, znači neće da rade u svojim matičnim firmama, nego će raditi tamo u zatvorenom bazenu. Znači, rešenje će se naći. Možda je veći problem da taj bazen profunkcioniše i da što više radi na komercijalnim osnovama da bi oslobodili određeno budžetsko sredstvo neke druge namene. To je mnogo bitnije pitanje nego kako ćemo mi da nađemo rešenje da uposlimo određeni broj ljudi koji će da se staraju o funkcionisanju tog objekta.